Stalagmit 17. Najbezbedniji zatvor u čitavoj slagteriji. Oprezni čuvari, high-tech brave, čelična kapija i naravno načelnik čitave kontrole. Ja, gospodin Subota! Nema boljeg mesta u kojem bi zarobio čuvenu Shaneovu bandu. Samo ti blistaj, Suboto, ali nedostaju ti 2 stvarčice. A to su? 2 člana bande nisi zarobio. Verujem da su upravo na putu da nas oslobode. Haha! Ništa neće odvojiti hrabrog Bronta od sticanja slave. Hej, kud su svi nestali? Zarobljeni, bez straha, drugari, Bronto stiže u pravi čas! Zaista će nam biti potrebno čudo, zar ne? Neverovatna misija. Ne bih poverovao da ne gledam svojim očima. Shaneova banda, zarobljena poput uličnih džukaca. Dolazim do večeri da ih pokupim. Čestitam, Suboto! Zvanično si postao novi sluga doktora Blacka. Ne, ja sam biznismen. Ovo je isključivo poslovno. Mada mi nedostaju zlodusi, doktore Black. Nazovi aranžman kako želiš. Ti ćeš dobiti zloduhe kada ja preuzmem Shaneovu bandu. I još jedna stvar. Bez blasavog kontrolisanja uma. Želim da zarobljenici budu svesni dok broje sekunde do mog dolaska. Black još uvek nije stigao. Imamo sasvim dovoljno vremena da pobegnemo. Iz stalagmita 17, svi čuvari su pod mojom kontrolom i vode se jednostavnim naređenjem. Pobrinuće se da vi nikako ne pobegnete. A sad, molim vas, izvinite. Potreban mi je jedan milkshake. Ne mogu da verujem da sam nas u ovo uvukao. Nikako, Eli, ne krivi sebe. Tehnički jesi ti krivac, ali mi ti opraštamo. Ali ja sebi ne mogu da oprostim, Trixie. Napadaju nas zombi! Najgora zabava iznenađenja svih vremena. Treba mi moćna blaster dvocevka. Bez enigma slaga? Vežbao sam. Mislim da su gotovi. Nego, gde sam ono stao? A da, Brontov briljantni plan spasavanja. Dakle, za početak, saznaćemo gde su naši prijatelji zapravo zarobljeni. Srećom, kantina Rusty Buckle je u blizini. Okupljalište bivših zatvorenika i svih vrsta prljavih ološa slagtere. Bronto ima urođeni talenat. Jednostavno će ispitati svet prestupnika i doznati gde se naši prijatelji nalaze. Ovuda! Hoću reći onuda! Požurite, drugari, samo što se nije vratio. Hajde, pomozi mi! Šta je ovo? Pokušaj bekstva!
To je velika uvreda za subotu. Čekaj, stani! Zaista želiš da prkosiš doktoru Blacku? Pretpostavljam da je to loš potez. Ali nećete mi pobeći. Prihvatimo to. Jedini način za beg je kroz ulaznu kapiju. Ne brinite se, imamo Pronta i Burpija. Uklopit ćemo se i pronaći Ološa koji bi znao gde su naši prijatelji. Šta si ti umislio? Slagovi nemaju šta da traže na dragocenom ramenu moćnog Pronta. Zar je ovo Blatošejk? To je već nešto drugo. Ne, prepustite to meni. Izuzetno. Hej! Ovaj okoreli Ološ mora da zna nešto, a? Zar ne? Jo! Ništa gore od dosadnog slaga. Nego, recite mi, kakvih novosti imate u vezi sa Shaneovom bandom? Možete da mi kažete, ja sam bivši zatvorenik. Zatvorenice! Mi smo udruženje pletilja Južne pećine. U redu. Smirite se. Brojnije i naoružane, ali ne poznaju moj smrad. Aha, niste tako opasne nakon daška Flatulorinkusa, a? Zapravo ova rupa smrdi bolje nego ranije. Hvatajte ga, devojke! Oprostite, moliću, gospodine Prugasta košuljo. Ne pucaj! Ne želim da se vratim u stalagmit 17 u redu! Otkako je onaj ludak Gosen Subota preuzeo zatvor, tamo je gore nego u paklu! Stalagmit 17? Naravno! Čak meni taj nepristupačan zatvor neće zaustaviti. Preskočit ću svaki zid, slomit ću svaku bravu i oslobodit ću svakog pravednika. Ili da uđeš na glavnu kapiju. Glavna kapija, kažeš. Zvuči šašavo, ali bi moglo da uspe. Prijatan dan, gospodine. Aha, vidiš li, sve se odvija po Prontovom planu. Džiha! Ističe nam vreme. Black stiže svakog trenutka. Tražio sam milkshake, ne bljuvotinu. Šta treba da učinim da bih dobio ukusan mlečni voćni milkshake? Novi plan za beg. Znate li šta mi najviše nedostaje? Priprema milkshake-a u našem skrovištu. Tvoji šejkovi su tako ukusni. Najvkusniji milkshake. Dakle, ti praviš šejkove? Dobro, gde je ta čuvena glavna kapija? O, samo se vi smejte. Slagovi ne razumeju Prontov poseban naučni prilaz.
to... Sve se odvija po Prontovom planu. Sada će Prontov talenat za praćenje doći do izražaja. Aha, već sam na tragu naših zarobljenih drugara. Toplije. Još toplije. Sad je najtoplije. Dobro, pogrešio sam, ali priznajte da je ovdje zaista toplo. Ja sam zombi. Obezbeđenje kuhinje, da li me čujete? To su oni. Zombi, donesite mi sve voćke iz kuhinje. I jedan blender. Taj zombi će nas odvesti pravo do naših prijatelja. Mora da sanjaš, Suboto. Neću ti nikad pripremiti jedan od svojih čuvenih ukusnih voćnih šejkova. Naravno da hoćeš. Ili šta? Kako ćeš me naterati, Suboto? Ja nisam tvoj zombi sluga. Za sad. Bolje bi ti bilo da odustaneš. Sjeti se šta ti je naredio Dr. Black. Radije ću moliti za oproštaj, nego provesti još minut bez šejka. Sada! Stiže! I odlazi! Drago mi je što ste čitali. Oprosti što prekidam zabavu, ali Black će se pojaviti svakog trenutka. Laku noć, gospodine Suboto. Znam, Pronto je pravi zombi profesionalac, zar ne? Brzo, gde je maksimalno obezbeđenje? Pronto je stigao da spasi Elija Shayna. Taj bezobraznik je mene strpao ovde! Sve se odvija po Prontovom planu. Imamo sreće. Hajdemo! O ne, Čorsokak! Ali Pronto se ne predaje bez borbe. A možemo i da krenemo liftom. U ime slave! Oprostite, nema mesta, pa. U ime slave! Hej, prepoznajem taj miris! Eli, Kordi, Trixi se kriju u blizini. Pronto stiže! Želiš da budeš heroj, zar ne? Svi će doznati da je Pronto pravi heroj.
Zahvalan sam iz dubine srca. Zombi čuvari na glavnu kapiju, zaustavite Shaneovu bandu! Ja ću se pobrinuti za tebe i tvog bednog slaga, lično. Kapija je otvorena. Imamo sreće. Ne bih rekla. Tvoji prijatelji bi pobegli da se nisi umešao. Dakle, u znak zahvalnosti gospodin Subota želi da čuje tvoju posljednju želju. Zapravo, Pronto mora da prizna. Pronto je daleko moćniji od slagova, ali možda ne od jednog posebnog slaga. Koja ti je posljednja želja? Oprostite, nisam završio, gospodine. Pronto je trebalo da ti veruje. Pronto je trebalo da te posluša. Jao, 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 jao. Hej, ti i ja smo sjajan tim. Možeš bežati, gospodine Suboto, ali ne možeš da umakneš ruci pravde Pronta i Burpija. Pažljivo birajte slagove. Čuvare su pretvorili u zombije. Ne smemo da ih povredimo. Međutim, oni će nas svakako povrediti. Tormato? Ne znam šta se dogodilo, ali... Bežite! Ti si pokvario moj kriptograf? Nemoguće! Sve je mogućno, nemogućno moguće kad je Pronto u akciji. Savršen trenutak. Hajde da pobegnemo što je moguće dalje. Nažalost, ne bih rekao da ćete stići ni do narednog ugla. Možda možemo da otplivamo. A možda možemo da budemo ručak kajkulama? Nemamo izbora. Slagovači! Ne tako brzo, doktore Black. Pronto? Samo se ti smej, Prontu, ali spremi se da upoznaš mog malog prijatelja. Smatrajte da ste spaseni! Požar će se brzo raširiti. Moramo da pobegnemo. Pitanje je kako? Razumem. Dvocevka? Eli, šta ako ne uspe? Burpi je uveren da hoće. Da ste bili sa mnom, prijatelji, nikad ne biste posumnjali u ovog slaga. Mene je ubedio.
će za ovo platiti. Znao sam da si heroj, Burpi. Kao i ti, Pronto. Da, mi smo sjajan tim. Da li je to Pronto podelio slavu? Sa slagom? Razume se, Pronto zna kako da pohvali svoje slagove. Svi biste mogli nešto da naučite od Pronta. Budite strogi i pošteni, čvrstih odluka. Da biste razumeli svoje slagove, morate da savladate čitav spisak činjenica. Prvi korak, da li smrde? Hoću reći, kako mirišu. Pronto!